Davno sam nabavio ovu knjigu Konfučijevih misli. U pitanju je izdanje izdavačke kuće Zlatna knjiga iz Leskovca. Nisam siguran da li ta izdavačka kuća još uvek postoji. U to neko vreme bio sam nešto zainteresovan za misli poznatih ljudi, pa sam negde na nekoj tezgi naišao na ovu knjigu. Doduše, ovde nisu bukvalno sažvakane misli, ono poput citata, već se radi o isečcima iz razgovora koje Konfučije vodi sa svojim učenicima. Inače, Konfučije je živeo u 6. i 5. veku pre nove ere. Zaista se radi o jednom od najuticajnijih ljudi koji su ikada živeli na planeti Zemlji. Bio je veliki učitelj, veoma je poznat što se tiče kineske istorije, filozofije generalno. Kod njega su na privatne časove dolazili mladići iz najuglednijih porodica kineskih tog doba. Iz današnje perspektive njegova filozofija može izgledati malo konzervativno, naročito ako se neke stvari bukvalno shvataju. Ipak je ogroman protok vremena u pitanju, ali zaista neke misli koje sam kod njega našao, i ne samo u ovoj knjizi, nego i u nekim drugima, su me oduševile. Doduše, ta neka filozofija i taj neki pogled na svet se može naći i kod drugih pametnih i genijalnih ljudi. Ne kažem da nešto od ovoga nisam našao i u srednjevekovnim poslovicama našim, kod Getea, kod Bodlera, kod Paskala, čije sam misli čitao. To je u principu odlika svih tih nekih, da kažem, genijalnih ljudi. Pročitao bih par misli iz ove knjige koje su ostavile, da kažem, onako neki poseban utisak na mene. Sada sam knjigu pročitao nakon 15 godina ponovo. Posmatraj namere nekog čoveka dok je njegov otac živ. Tek će posle smrti svog oca otkriti principe svog ponašanja. Ako tokom 3 godine žalosti održi običaje svog oca, pokazat će veliku ljubav prema ocu. Inače, u feudalnoj Kini žal za ocem je bila najduža moguća žal koja je trajala 3 godine. I zaista mi je bilo interesantna ova misao, pa sam pokušavao da vratim film na neke praktične primere na temu kako ljudi promene svoj obrazac ponašanja nakon smrti roditelja. Interesantan mi u tom pogledu bio jedan naš političar državni, da kažem, kod koga sam, čini mi se, primetio izvesne promene u ponašanju nakon smrti njegovog također poznatog oca. Kaže Konfučije, nikako se ne plaši ako si nepoznat ljudima, već toga da ih ti ne poznaješ dovoljno. Svakako mi možemo imati nekih sitnih nedostataka, problema u životu ako nismo dovoljno poznati, ali opet daleko više možemo nadrljati ako ne poznajemo druge ljude. Plemenit čovek je nezainteresovan i teži univerzalnom. Prost čovek se, pošto ne poznaje univerzalno, zatvara u krug istomišljenika. Uzaludno je učiti bez razmišljanja, razmišljati bez učenja je opasno. Zaista jedna divna misao, naročito ovo, razmišljati bez učenja je opasno u poplavi raznoraznih likova koji najčešće preko interneta prosipaju raznorazne teorije na raznorazne teme, a ljudi bukvalno ne znaju gde se nalaze, ali im ne smeta da dele savete iz oblasti medicine, sporta, ma jednostavno na sve moguće teme. Šta treba raditi da bi se pridobio narod, pita jedan od učenika Konfučija. Učitelj kaže, neka valjani ljudi budu na višim položajima od rđavih ljudi. Narod će vam se priključiti. Učinite li suprotno, narod vam neće pružiti svoju podršku. Ovo je zaista jedna lepa misao i trebala bi da bude tačna istinita, ali ja zaista nisam siguran da se na naše vreme i naše podneblje ovo može primeniti, nažalost. Pravi plemeniti ljudi
ne traže nadmetanje. Čak i za vreme takmičenja lukovima oni se pozdravljaju i jedan drugome ustupaju mesto pri ulasku u salu. Posle nadmetanja svi piju u zdravlje pobednika. Čak i tokom takmičenja plemenit čovek ostaje plemenit. Zaista, dosta sam proveo vremena u sportu i oko sporta, a ovde se na neki način pominje to nadmetanje. Vrlo je zanimljivo posmatrati ljude kako se ponašaju kada su u tim okolnostima, kada pobeđuju, kada gube, kada su slabi, kada su jači. To neko funkcionisanje u timu, zaista možete primetiti raznorazne oblike ponašanja, neki vas iznenade, čak i ako su u pitanju ljudi koje poznajete godinama. Moram samo da napomenem da ovo kada Konfučija kaže čovek niskog roda ili plemenit čovek, ne misli on to u onom nekom pežorativnom smislu da je taj plemenit čovek bukvalno čovek plave krvi iz neke plemičke porodice, već misli na moralne osobine. Zato je nužno kada njega čitamo da napravimo malo taj otklon i da uzmemo u obzir ogroman vremenski protok od momenta kada je on ovo pisao. Učiteljev put se svodi na ovo: strogost prema sebi, blagost prema drugima. Plemenit čovek poznaje pravdu, čovek niska roda jedino za korist zna. Koliko puta smo se uverili u tako nešto? A ko je vaš ideal, učitelju, pita jedan od učenika. Konfučija kaže: da ulivam starcima vedrinu, prijateljima poverenje, mladima osećanje. Zaista jedna divna, divna, predivna rečenica. Vratolomnika koji ne žaleći umire, ne bih ni po koju cenu želeo za pratioca. Treba mi neko ko prilazi problemima oprezno i više voli da uspe umešnošću nego smelošću. Zahvaljujući ovakvim razmišljanjima, Konfučije je smatran i smatra se za mudraca. Jednostavno. Za njega, govori o plemenitom čoveku, su između četiri mora svi ljudi braća. Dakle, za plemenitog čoveka su svi ljudi na ovom svetu braća. Neka te ne zabrinjava što se za tvoje mogućnosti ne zna, već se radije brini što ih nemaš dovoljno. Jednostavno, moguće da na neko vreme naše talente neće opaziti ljudi, ali ako ih posjedujemo, verovatno je da će doći dan kada će oni izaći na videlo. Ali ako ih nemamo i nismo radili na njima, onda definitivno neće nikada moći da isplivaju na svetlost dana. Zaista, knjiga je prepuna ovakvih divnih misli. Ja sam izdvojio ovih nekoliko koje su mi na drugo čitanje bile onako simpatične. Konfučije je genijalac. Obožavam jednostavno njegove misli. Ako imate priliku, pročitajte nekad nešto od onoga što je on napisao.